Muzej socijalističke umetnosti. Ovo je raj. Su 62. Dobri. Dobro je, makar ih nisu pobacali, nego su skupili ovako sve na jedno mesto i... Ulaznica ne postoji, ovi na kapiji su me pustili kao da nisam normalan. Tipa ko još tu dolazi, ovo je... Sjajno. Ko je ovaj gospodin ovako velik? Bilo bi fino da svi ti kipovi ožive. Ne, ona zvezda na ulazu. Sjajno. Su nam bili na svakom koraku dostupni, nismo ih ni gledali ni sekund. A sad kad su ih zlikovci poskidali, sad idemo u muzej. Kako sranje. Šta li je ovaj skrivio demokratskim vlastima? Srednjevekovni vitez. Neće zamahne i da oživi dok sam tu ispod. Iz 26. Ovo je za kolola ribar. Kogod. Da. O, veliki gospodin, još jednom ćemo izguglati ko je to. Jataci, iz 52. spomenikčići. Ovaj ko Lazar Istovski iz Tako se kalio čelik. Znaš što me to podseća tako. Oh. Drug Vladimir. E, sad ćemo saznati ko je ovaj gospodin. Ili drug. Avram Stojanov. Spomenik 73. Majku ti, kako zlo izgleda. Smena na poslu.
Ovo se zove nagrađeni radnik. Liči na Putina malo. To je ljubav sa utokom. I puškom. Ovo je moj favorit ipak. Zove se prvi dan iz 69. Nije Karl Marx, nego Dimitar Blagojev. Felix. A ovo su mace. Mace! Dođi vamo. Mace. Cicio. Gde si ti mace? Evo i mama mace.